Nazovimo to sudbinom. Verovat ćemo u to. Gospod Bog zna bolje. Mi nemamo nikakav izbor. Prihvatit ćemo to. Hiç başka türlüsünü hayal etmedin mi baba? Anca hayal edebiliriz oğlum. Sultan Süleyman'a kalmayan dünya. O kadar malı mülkü serveti torun torbası yiyici vallahi. Ako sada ne možeš da je voliš, nikada nećeš ni moći. Zato pokušaj da je voliš. Dobro jutro, Svetlana. Hvala najlepše, hvala i na ovih 5 minuta. Ili nije? Ili ovo neka kopija? Šta je ovo? Ja sam. Evo me glavom i bradom, nego ovo mene niko ne razume. Ja svakog jutra nailazim na gomilu nerazumevanja sa vaše strane. Ja ne mogu ništa da pročitam dok ne progledam. Nova generacija. Ja sam rekao da možeš i neumivena. Da nije obavezno. Niko ne traži da budu umiveni gosti. Normalno, pa to nigde ne piše. Najbolji su krmeljivi, onako, iskolačenih očiju, zakrvavljenih. Kao ovaj ljuta radikalka koja... Gospođi Andrijana Arnautović, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, bo je bolje na sve. E sad, došla si ovde na ispit. Iskoristila si moj boravak na moru i deva mlada devojka kao što je Kruna, naivna devojčica i napravila si skandal po nalogu Vojislava Šešelja i polila si vodom Ivana Ivanovića, jednog čelik Srbina, pravog Ivana Ivanovića, ne onog lažnog s televizije, čovjek koji se borio toliko, koji je trebalo da bude naslednik Vojislava Šešelja i taj bes Šešeljov si ti iskalila, sipala si mu vodu na glavu. Ja sam rekao da drže dalje od tebe tu šolju sa vodom. Je ti tačno Šešelj rekao šta treba da kažeš i kako da se ponašaš danas? Ali pre svega, Ivan Ivanović se toga jutra nije umio. Čekaj, ti si htjela da ga umiješ? Pa ja sam htjela samo da ga upozorim da mora da vodi računa kada nekome ugrožava, apsolutno, kada nekoga ugrožava da će dobiti adekvatan odgovor. On je čovek koji je poznati rubijaš, čovek koji je u kriminalu. Kakvom kriminalu? O njegovom kriminalu se... On je juri anti-Srbe gore nego Vojislav Šešelj. Znate kako kažu, kada hoće neko da ukalja patriotizam, on kaže da je patriotizam najveće utočište hulja. Čekaj, ovo je napad na Srpsku radikalnu stranku, na profesora Šešelja. Mi imamo sutra ručak sa profesorom Šešeljom. Kako da ga odbranimo? Čekaj, Kruno, šta vam... Hoću da vam kažem jednu stvar. Čekaj, da je patriotizam i nacionalizam poslednje utočište hulja. Pa ti si to mislila na Vojislava Šešelja? Pa ovo je strašno. Jeste se vi to sad okrenuli jedni protiv drugih, da li je ovo možda neka neki trik za medije? Mi nasjedamo na svakakve priče, ali ovo... Ni u kom slučaju, ovde se samo radi o tome da je upravo taj Ivan Ivanović jedno kukavičje jaje srpskom narodu. A zar nije on bolji od ovog Ivana Ivanovića na televiziji? On je 2014. godine došao u Srpsku radikalnu stranku upravo po nalogu Borisa Tadića preko Mlađe Đorđevića i podmet... I tako je. I podmetnuo se kao jedna nacionalna omladina, kao njen predstavnik, tako da o Ivanu Ivanović je samo sebi rekao na Helmkastu. Čekaj, njega Šešelj, on je bio na služenom putu tad. Apsolutno, Vojislav Šešelj je bio protiv toga da Ivan Ivanović pristupi Srpskoj radikalnoj stranci. On, znači, ima pristupnicu našu, on je naš član. 2014. A kad je isterano? Pa zaista nisam upoznata sa time kako je došlo do raskola, ali očigledno zapravo do odlaska. Hoćete tako da odigram neku... Ni da pokaže to, mi ćemo otmemo i pocepamo.
Ne brinite, naravno, ja ću to da vam završim. Naravno, on je bio... Čekaj, on je tajni agent Borisa Tadića bio. Apsolutno. A da, kako je nama to promaklo? Nije problem da je on agent, prevari, nego ajde, kako tebe, mi to nismo znali. A Boru Šešelja i nas da prevari. Pa on je prevario, dozvolite, samo on je prevario Nemanju Šarovića u čitavoj toj priči, tako dobro, da... Nemanja je naivan uvek bio, znam ga, dobro. Nije on ta kategorija. Pa eto, vidite. Lakoveran je. Sve znate. Gde god vidi nekog Srbina usijane glave, misli da je dobar čovjek. To je... Da, to ste apsolutno u pravu bili, to se tako i pokazalo. I što se tiče Ivana Ivanovića, on je samo jedna promašena investicija i ni u kom slučaju ne može nikome biti reklama, i već isključivo. Jer radi on i dalje za Zapad, za Borisa Tadića, za Ameriku, za ne znam pa ko. Pa vi ste novinar, vi to treba da znate. A mi nije sumnjivo bilo šta se on smuca tamo po Rusiji. Ali sam vam dala, dozvolite, dala sam vam dobar materijal, tako da možete ispitati i istražiti taj slučaj. Evo, doći ćete... Ivan Ivanović i ti kod Krune, neću ja da se mešam u to i da reše ovo sve. Ajde, se mislite ne... nekonfliktni način za rešenje spora? Ne, ne, ali bez polivanja vode. Mm. Reč na reč. Dobro, ja nemam ništa protiv. Kod ne mene su uvijek svi dobrodošli, možda i više nego kod vas. Da držiš pod kontrolom da se ne počupaju za kosu, mada Ivanović ima malo kosu. Pa mislim da se ispostavilo kao da nema, da nisam očekivala da su mi rekli pa da se i ja spremim, a onda bi to možda imalo još neki dodatni značaj, da odnosno možda bi obrnuli. Vode, pa da se ozbiljno poliva. Znam, nego ne znam gde bih ih stavila, ali ne brinite, smislim ću ja nešto, samo kofe, da se najave na vreme, da i ja budem spremna i onda možemo da sarađujemo i na taj način. Nije problem. Ja moram ali da se dobro, vi ste bolji tandem Ivanu Ivanoviću nego što ste bili saradnje meni, tako stvarno? Da... Stvarno? Kako? Ja sam ona je bila na strani Ivana Ivanovića. Pa tako je nešto zvučalo. Ne, ja sam otprilike statusno neutralna kao Evropska unija. Profesionalno. Da, moram biti, šta da radim. Ne, ona je ambasadorka Voga. E, hoćemo predstavimo i naše druge goste. Sa nama je ovoga jutra gospodin Luka Antić, ekonomista. Dobro jutro. I gospodin Vladimir Kokanović, predsjednik Saveza Srba u Sloveniji. Dobro jutro i vama i dobrodošli. Dobro jutro, hvala vam na pozivu. Čekaj, ili ima ovi nacionalista u Sloveniji ovako? Zakrvavljenih očiju, polivanju vodom ili nešto. Ima. Čekaj, i samo se to, jako u Evropskoj uniji... Slovenija, iako je mala zemlja, ima naravno i ima svega, ali mnogo čega i nema, čega ima ovde. Mislim na neke takozvane proteste protiv nasilja. Je li dosadno tamo? Pa turbulentnije nego što je bilo nekada, naročito do perioda... Bili su i tamo neke velike demonstracije protiv korone, protiv vakcina, i onda su optužili da su to neki Srbi organizovali. Pa u tom organizacijonom... Da Slovenci mira naroda, oni ne bi to radili. Pa Slovenci su prisustovali, na kraju kraja... Čekaj, Srbin... Jedan Srbin iz Kranja je bio u tom organizacijonom odboru, da. Slovenci, oni su demonstrirali. Ali su Slovenci prisustovali prosto, i to je ono što je zanimljivo sa tih protesta jeste da je Slovenija prvi put tada upotrebila suzavac na nekim protestima. To je jedna zanimljivost. Nama je to ovde onako da kažemo... Da, hoću tu zavu posleći zabeleženu u vašoj istoriji. Uđeđaci učiti u školama kao presedan. Ne, Srbi su otporni na suzavac. Više ne plače niko od suzavca. Kod nas je Srbi smeju kad je suzavac. Ma da, to je ništa. Mi smo iznati. Možda su pomešali gasove pa nam daju smejavac umjesto suzavca. Pa ne, da nam daje. Interesantno je da je to tada bilo, ali ono što je posebna zanimljivost da je taj Srbino koga pominjemo iz Kranja, nakon toga je to uspevo je da okuplja, da animira veliki broj ljudi koji su izlazili na ulice, blokirali čak i autoput, a to može se i napraviti neka paralela, dakle blokirali su tada autoput, izašao je na izbor i nije prošao. Da, to je bilo kao neki anti-vakser lobby, odnosno njihov skup, on je izašao sa svojom opcijom. Čekaj, Brodolom je doživeo. Jeste, na izborima nije prošao cenzus je tamo 4%. A evo, tako je ovdje bilo, to se 5. oktobra, tad se govorilo, gotov je ona pesnica, otpor. I na izborima, posle pada Slobodana Miloševića, izađe otpor na izbor. I nosilac liste Čeda Čupić, samozvani, jedini čist čovek u pokvarenoj Srbiji. I on je dobio jedini čovek u istoriji srpskog naroda u 2 veka, on je profesor političkih nauka i on valjda zna to. Znači, nikad u istoriji srpskog naroda neki čovjek nije dobio -1 na izbori. Znači, to je čovjek koji je dobio manje od 0. I tad je on tražio da
mu se izda uverenje da je najgluplji Srbin. I neke institucije su mu izdale to uverenje i ipak je on jedinstven po tome. Da. A koliko je dobio taj slovenački? Mene tu još jedna stvar brine kada je u pitanju ova situacija koju ste pominjali. Ne brine me to što je on dobio minus jedan, odnosno što je otpor tada loše. Ne, jedini, stvarno svaka mu čast. Brine me to što mnogi iz toga nisu izvukli nikakvu pouku. I što danas ponovo prave jednu atmosferu koju, iz koje smo tada barem svi mi trebali da izvučemo jednu pouku. Dakle, da ipak ni taj zapad koji to finansira, evo danas i vidimo podršku Viole von Kramon, koja je potpuno neprimjerena podršku ovim protestima koji se dešavaju u Srbiji, koji su također vrlo neartikulisani. Kad su pitali Kristofera Hila da li on organizuje te problem, on se smeja. On se smeo, nije dao konkretno. Pa to se podrazumeva, misli. Tako da je to vrlo neprimereno, a naročito on sada u uskom periodu i sada bi tu eto i napravio jednu paralelu i sa Slovenijom, uopšte zemljama u okruženju. Primetili smo da, dakle, i sama Evropa te odluke koje je nametnula je i Sloveniji, bile su pogubne po privredu i ekonomiju Slovenije, uopšte i Slovenije i drugih zemalja. Ali evo, Slovenija, dok je radila po svome i po konceptu čuvenog ekonomiste Jože Mencigara, koji je sad pokojni, kad nije htjela da uništi svoju privredu i ostali su jedno vreme ovi moćni sistemi i Velenje i Elan i razne firme, i Slovenija je bila jedina uspješna zemlja tranzicije. Međutim, na kraju kroz nekoliko vlada oni su slomili Sloveniju i nijedna od tih velikih firmi koje su bile vladajuće u onoj Jugoslaviji ne postoji. Evo, Gorenje se proizvodi jedino u Valjevu i Zaječaru, a vlasnik su Kinezi. Vlasnici su Kinezi. A čekaj, u Velenju se ne proizvodi Gorenje. Mislim da ima mali deo proizvodnje i uprave i u Gorenju i u Novom Mestu ima određenih kompanija. Ono što je interesantno je da... Čekaj, se proizvodi nešto u Sloveniji. Ranije u Sloveniji, ja kad dođem, oni nisu dali da se prodaje u prodavnici ni čačkalica ako nije slovenačka, i pasta za obuću i za zube, sve je slovenačko, nisu ništa iz izvoza, a sad je sve promenjeno. Pa, prirodno je da sada, s obzirom da su punopravna članica Europske unije, da moraju mnoge stvari da uvoze, naravno to, ali to utiče opšte i na cenu i na proizvodnje, ali Slovenija ipak ima određeni nivo proizvodnje. Ne možemo reći da nema. Čak i Renault, eto, se proizvodi, odnosno komponenta. Revos, to je za Revos, u Novom Mestu da se proizvodi. Kao tamo, ali interesantno je da je, recimo, evo sada jedan možda, pa recimo ekonomski podatak je da je tokom korone otpušteno više stotina radnika iz upravo te firme koja je zapošljavala, prosto nisu mogli da nađu radnika. Tako da, te odluke koje je Evropa nametala kada je u pitanju takozvana borba protiv COVID-a, dala je određene privredne probleme i ne samo Sloveniji, već i drugim zemljama, ali mnogo veće probleme zadao je sukob Rusije i Ukrajine, Slovenije među prvim zemljama. Govorilo se da je Slovenija tajna saveznica Rusije. Milan Kučan, prvi predsjednik nezavisne Slovenije, je i dalje najmoćniji čovjek Slovenije. On ima funkciju predsjednik slovenačko-ruskog prijateljstva. Mi znamo da je Putin dolazio u Sloveniju da posjeti otkrivanje spomenika nekim ubijenim Rusima u slovenačkim planinama, da Rusi investiraju u Sloveniju tajno, da Slovenci peru ruske pare. Posle Slovenije Rusi su najviše ulagali u Hrvatsku. Najmanje u Srbiju, iako su Srbe proglašavali za male Ruse. Za Hrvatsku znam da su puno ulagali, za Sloveniju nisam... Pa nije otkriveno, nisu i uvatili. Nisam potpuno siguran, ali... Nisu uvatili, nije. Ali kada je u pitanju Milan Kučan, koga spominjete, ja ću reći da je sadašnja predsjednica Slovenije, Nataša Pirc-Musar, njegov kandidat bila. Ona nije bila kandidat. Kao što je i Pahor bio njegov šef kabineta. I Pahor bio i pa i dva mandata bio predsjednik. Evo sada Nataša Pirc-Musar odnela jednu veliku, značajnu pobjedu. Inače je bila advokatica Melanije Trump. Pa da li ona dobila zato što je Kučanov kandidat ili što je advokatica Melanije Trump? Čekaj, od čega je ona branila Melaniju Trump? Evo, bile su ružne priče da je Melanija Trump, jako prva dama, sumnjivog morala. Šta su sve radili po svojim? Pravili torte Melanija, pravili neke proizvode u Sevnici. Od čega je ona nju branila? Ona je nju branila, zapravo zastupala u procesima kojima je i čak i Melania Trump tužila određeni i britanski i američki novine i medije, gde su oni nju zapravo karakterisali kao animir damu.
ajmo tako da kažemo, poznatu, tako su klasifikali, poznata im je dama iz Slovenije, da je ona na Bledu tako zapravo upoznala Trumpa, osetila njegov novac i onda se nakon toga za njega udala i naravno ona je odmah uložila tužbu protiv tih... Umesto Slovencija budu ponosni nam. Čekaj, ona kao prva dama... Slovenci jesu ponosni. A ona nije htjela ni da dođe u Sloveniju. Ona je, pa njen deo porodice i dalje živi baš u jednom mestu, u blizini Novog mesta, zove se Sevnica, ono dolazi i oni su nje podigli iz spomenika. Lepo. Da, ona je bila jednom prilikom, ako se ne znam, bila, ali njen deo porodice i dalje živi u tom mestu. Ja se sjećam. Prezivaju se Knaus. Čerka jednog ambasadora važne zemlje je novinarka postava New York Times. I zove ona i kaže, imaš li podatke da su otac i majka Melanije Knaus radili za UDP, za državnu bezbednost. Ako da nemam pojma, ali Slovenija je deklasifikovao te stvari. Pogledaj na internetu, ima tamo svi saradnici državne bezbednosti. Skinuli su, da. I ona pogleda, nisu radili. Ona i dalje kaže, proveri da su bili članovi komunističke partije, dovoljno i to. I ja kažem, i članovi komunističke partije su na internetu svi objavili. I nađe ona da je otac Melanije Knaus bio član komunističke partije, majka nije. Ona je radila u toj konfekciji u Sevnici, nije bilo potrebno kao modelarka da bude član komunističke partije. Otac je radio u nekim firmama i bio na istaknuti položaj, morao da bude komunista. Je u Sloveniji to sve otvoreno i ko je DB i ko je komunista? Bilo je, to jeste zanimljivo da je to osvanulo na internetu, ali nedugo nakon što se objavilo, što se to obznanilo, da to postoji, dakle, spisak svih saradnika, takozvani spisak, da je to je uklonjeno nakon toga sa interneta. Ali ono što bih volio sada kao jednu novu temu da pridodam, a kada je u pitanju Slovenija, s obzirom da je ona punopravna članica Evropske unije, unija koja bi barem morala prema svojim načelima da poštuje i takozvani ljudska i manjinska prava, važno bi bilo i reći da su Srbi tamo izvanično najbrojnija etnička manjina odmah posle samih Slovenaca u Sloveniji, ali da je to jedina država u regionu koja nama nije priznala status nacionalne manjine. Čekaj, su Srbi izbrisani i dalje? Srbi su, da, ima taj podatak iz 90. godina. Čekaj, mogu Srbi da se kažu, da se pišu kao Srbi? Pa nemamo gde, prostor, nije nam data ta mogućnost, nema popisa stanovništa, mi smo uložili žalbu, dakle, posljednji popis je bio 2001. godine, nakon toga samo statistički 2011. i neko takozvano prebrojavanje pre godinu dana i da nismo imali mogućnost da kažemo. Čekaj, Srbi može samo da bude Slovenac ili ništa? Pa oni odrede ko kome pripada, prosto ako neko ima srpski pasoš, oni ga karakterišu kao Srbin i u protivnom nemate pravo da se sami izjasnite ni po verskoj, ni po nacionalnoj pripadnosti, za Boga pozivaju se... Može li Srbin da ima slovenački pasoš? Srbin ne može, ako ima srpski pasoš. Ne smete imati dvojno državljanstvo? Ne, nema. Slovenija ne da mogućnost. Mi smo takođe to nametnuli kao jednu vrlo važnu temu, budući da... Koje državljanstvo ti imaš? Ja imam srpsko, ja sam odlučio da zadržim srpsko. Ne imaš slovenački pasoš? Ne, nisam želeo da... A možeš ti u Sloveniji nešto sa srpskim pasošom da radiš? Pa može da se radi, ja imam stalni boravak tamo, nemam tu vrstu problema, ali naravno namučio sam se da bi do njega, evo godinama sad koliko sam tamo, da bih do njega došao, ali ono što je interesantan podatak, dakle, za Srbe važe jedna pravila, za druge nacionalne manjine tamo važe neka druga pravila, tako da za Srbe treba 10 godina da se dobije status, da se dobije, pardon, državljanstvo, uz uslov da se odreknete srpsko državljanstva, dok za neke druge dovoljno je 5 godina boravka tamo. Tako da nisu ista pravila gotovo za sve. Iz tog razloga mi apelujemo uvijek da želimo da otpočnemo jedan dijalog sa slovenačkom državom, da razgovaramo o našem položaju, o našim kolektivnim pravima za koje smatramo da nisu do kraja ispoštovani. Bilo bi na kraju krajeva to i sasvim prirodno očekivati, s obzirom da je Slovenija punopravna članica Evropske unije koja je rekla u svojim načelima da garantuje manjinska prava svim stanovnicima. Jer to može, Srbije traže da se poštuju ljudska prava. Srbije se to najviše traže, ali recimo evo Slovenci, što ja pozdravljam, imaju priznat status nacionalne manjine u Srbiji. U Srbiji najviše se insistira na tome da se poštuju ljudska prava svakog ko bi htio da komada Srbiju i da ocepi neki deo, neku kuću, šta bilo da ocepi u Srbiji. Ja sam, evo, dok tebe nisam čuo, pomislio da bi mi mogli da prođemo ko Slovenija, dosadno ko u Švajcarskoj, levo, desno, da ovi lakoverni Srbi nisu slušali Šešelja, Slobodana Miloševića i ostale srpske satrape i da bi bili članica NATO, Evropske unije. Evo, kažem, gospodine Mariću, mi imamo iskustve i s Evropskom unijom i sa NATO-om,
NATO je okupirao. Ko? Radikali Srbi. Mogu u Evropsku uniju da uđu samo u zatvor. Čekaj, ja mogu na slobodi da bude bilo koji radikal. Jesi ti probala da ideš u shopping, da te ne uopsi, da te skrbaju u kar? Vidite, da vam kažem, narod Srbije ima iskustva sa NATO paktom, tako što je NATO pakt okupirao južnu srpsku pokrajinu. I vidimo kako prolazi srpski narod dole, vidimo da su ugrožena osnovna ljudska prava, upravo ona prava koja proklamuje taj politički zapad. Te jadne Srbe, ali osim NATO-a, KFOR-a, nema ko da brani. I što se tiče Evropske unije, takođe nema potrebe mi da idemo u Evropsku uniju. Evropska unija kako je u da idete svakom kad slučaju... Evropska unija je došla u Srbiju, sve evropske investicije su u Srbiji i vidimo kako i pod kojim uslovima naši zaposleni tu rade, vidimo kakav oni tretman imaju. Ja sam mišljao Slovenija, slobodarska zemlja, gde Srbi mogu da budu, ne znam šta. Oni ovde sprovode neokolonijalnu ekonomsku politiku, crpe državni budžet i, nažalost, od toga nema koristi ni država, ni narod ove države, već samo te kompanije koje dolaze i često kažemo to bi trebalo da budu strane investicije, međutim to je otprilike država, dakle plaća, subvencioniše svako radno mesto od 10.000 pa preko 100.000 evra, oni dobijaju određene benefite, administrativne olakšice, njima se gleda kroz prste i to je danas jako veliki problem u Srbiji. Mi smo uvozno orijentisana privreda. Dakle, pa ja sam toliko bio glup 5. oktobra, suze su mi pošle na oči od radosti, a nisam, ja sam mislim pobedila sloboda, ono pobedio uvoznički lobi. I... Nažalost, upobedio uvoznički lobi, pobedila je okupacija Srbije u svakom smislu te reči i prvih 12 godina od 5. oktobra, to su bile godine razaranja Srbije u celosti, parčanja, uništavanja, prosto nekog ljudskog dostojanstva, porodice kao osnovne jedinice društva, privrede i ugleda Srbije u svetu. I oni nas, taj politički zapad, nas percipira kao male Ruse na Balkanu. To je suštinski problem i u ovom slučaju. Mi za njih apsolutno nismo bitni. Bitni su resursi koji oni ovde mogu da eksploatišu. Takođe su silne banke. Mi smo uništili bankarski sistem. Evo, Poštanska štedionica, poslednja srpska banka, sve druge su strane. Nažalost. Nažalost je to tako. Srbija danas treba da se okrene više sebi. Evo, imali smo ovaj sporazum, zapravo potpisanje o slobodnoj trgovini sa Kinom, imamo sa Rusijom. Da li su iz Brisela rekli odmah to da se ukine kad Srbija uđe u Evropsku uniju? Kao što su nama govorili posle 2000. ima da ukinete ovaj sporazum o slobodnoj trgovini s Rusima čim uđete u Evropsku uniju. Mi smo morali da ga ukidamo pošto nas nisu primili u Evropsku uniju, obećavali su nam. Obećavaju i dalje te prognoze i obećanja. Pošto je to obećanje ludom Radovanu, ostaće taj sporazum sa Kinom. Ne treba da živimo u iluziji, mi u što kraćem roku državno rukovodstvo treba da se opredeli za svoj put, vidimo da dolazi do pregrupacije na svetskoj sceni i ne može da ostane međunarodne institucije, da ostanu po onom poretku koji je bio posle Drugog svetskog rata, jer su sada svakako najbogatije zemlje sveta upravo na istoku, BRICS oko sebe okuplja najizuzetnije i najhrabrije slobodarske narode, tako da gde svaka naravno radi na razvoju svoje privrede u skladu sa njenim osobenostima, ne postoje pritisci, tu se proklamuje poštovanje i da kažem neka vrsta neuslovljavanje, da kažem. Andreja, gde se ti oblačiš? Gde se oblačim? Da. Kod kući. A gde kupuješ garderobu? U domaćim radnjima. Je to domaća proizvodnja? Jest. Pa nemoj da ideš u šoping tamo da te pomešaju sa Vjericom Radetom pa da te skembaju. Ako nju, ne mogu duvate, odvedu. Besni su zbog toga što se nikad, gospođe Radete, nisu, tako reći, dočepali. Inače, oni imaju tako te mehanizme. Nekoliko puta smo mi dovodili ovde u studiju Vjericu Radete i ja zovem tamo te
organe manije gonja da je vataju ovde, slobodno. Međutim, neće, oni se plaši. Nešto se boje da ovde ima, da imamo neko obezbeđenje i nisu došli. Dva, tri puta sam im pozivao da je vode. Meni bi bilo atrakcija kao reality da oni ulete tu i da je vode. Za razliku od nas srpskih radikala koji smo odvažni, koji smo hrabri, eto, njihovi predstavnici su odišu kukavičlukom i to je još jedan razlog zbog koga narod Srbije treba da podržava srpske radikale, a ne onu politiku koja promoviše Evropsku uniju. E sad, da se vratimo od ovih ličnih tema na planetarne, šta se može dogoditi posle izbijanja rata u Izrael, Hamas, Palestinci, da će to biti svjetski rat? Kad je izbio onaj rat 73. godine, nismo se oporavili do pobede Reagana i Tačerke. To je bila kriza, ja sam bio u Americi na stipendiji. To su zvali izgubljenom deceniju. Ne, to je par, ne par bio. Ja sad idem tamo u San Francisco, idem na neko predanje Vojislava Šešelja. Vidim Jugo, drugi auto bio Jugo. Kaže, ono narod oduševljen, kaže, reklamira su New York Timesu, najgori, najjeftiniji auto na svetu. Narod kupuje, znaš, jer bio par nepar kao i ovde. Govori se će vrtoglavo da skoče cene nafte, još više nego posle rata Ukrajine. Više niko Ukrajini ne pominje. Tako je, pa sve su to... Mala je nesreća Ukrajina bila za ovo što se sad sprema. Ovo i korona, to će da počiste sve. Jeste, pa zato što se ovo Ukrajina ipak dosta severnije i nije neka prekretnica puteva, ima i ona svoju stratešku poziciju, ali opet ne kao Bliski istok. Ukrajina je bila dovoljna samo da se uništi Nemačka, Rusija, to. Da, pa to je bilo zbog Evrope, ali ovo sada što se dešava u Izraelu, to je centar sveta, trenutno i po važnosti i po bitnosti dešavanja, ali takođe i po ulozi tog uopšte regiona. Mislim, Amerika nije uzalud pravila baš na tom mestu svoje baze i svoj uticaj širila. Odakle će kontrolisati dalje sve arapske zemlje iz tog regiona? Nafta je definitivno nešto čega se svi pribojavamo i osjećamo svaki dan i poskupljenje tih cena bez rata, a sada sa ratom možemo očekivati mnogo gore situacije. Neki čak analitičari su govorili da cena po barelu na berzi može da ode na $250, trenutno je negde oko 100. Znači, sve su to neke neizvesnosti koje se dešavaju, ali nije ta pozicija samo i bitna zbog nafte. Mislim, to je i trgovinski centar, znači tu su brojni kanali, pojas i put, takođe kineski projekat dosta se kreće kroz taj region, tako da sve to može da uruši jedan veliki sistem. Pa vidjet ćemo, ja sam u prethodnom gostovanju prošle nedelje rekao da, kada ste mi pitali šta da očekujemo, tad je počelo sve ovo sa Izraelom. Rekao sam da ćemo vidjeti dosta kao polića. Evo, naslovne strane, novina pakao na zemlji. Tako je. To je ovako nikad nije izlazilo. Ali najstrašnije od svega je što smo čuli izraelske vlasti koje su rekle da će ovo biti dug rat. Ako su ovo uradili za 7 dana... Kaže, pakao na zemlji, vrata pakao. To su naslovi današnjih novina. To su novina, mislim da građani dosta vide i po društvenim mrežama. Iran na džami istako crnu zastavu. Poziv na osvetu i pokolju Jevreja, da. Svet je na ivici katastrofe posle ubistva 500 Palestinaca u Gazi i dalje se postavlja pitanje ko je i zašto uništio tu bolnicu. Vidjeli smo Bajdena koji se pravda da su to neki teroristi uradili. A jeste čuli da je Putin pozvao Bajdena na palačinki čaj? Da, da, da. Čitaj. Ti dobijaš te obaveštajne podatke. Nema ovdje ništa. Da li od Mosada ili... Putin pozvao američkog lidera Josefa Bajdena na čaj. Nemoj da veruješ to Mosadu. Ajde. Putin radi za Mosad. To je još jedna greška Sjedinjenih američkih država koja ne može kardinalno da promeni situaciju na liniji razdvajanja, objasnio je Putin. Izjave da Rusija navodno gubi rat u Ukrajini su u najmanju ruku smešne, rekao je predsjednik Vladimir Putin. Ono ne razume zašto su Sjedinjene države isporučile rakete dugog dometa Ukrajini, ako Rusija, kako oni kažu, gubi u sukobu. Mislim. Dobro, ovdje vidimo hrišćanski jedan narativ, ko tebe kamenom, ti njega hlebom. To se govori kod nas. Evo, Putin je pozvao američkog predsjednika na palačinke, a on njemu šalje rakete. Čak su napadali Ruse da su staromodni, da to mora se sravni sa zemljom. Oni su uđu u Kijev. Moderno je ubijati ljude. Uđu u Kijev, pa izađu, pa neće da ubijaju. Ali to je, mela se sravni sa zemljom. Pa oni bi najviše voljeli da je on drugačiji. Budućnosti, perspektive, vere takođe, naravno, i vodi računa svakako broju žrtava. Čekaj, gde su vi radikali kandidate na izborima, u Rusiji ili Srbiji? U Srbiji,
ali morate da znate i građani Srbije, ja sam uverena da znaju, da naše dugogodišnje strateško opredeljenje spoljnopolitičko jeste za saradnju sa Ruskom Federacijom i sa nama prijateljskim zemljama. Rusija, mi ne branimo i ne štitimo Rusiju zato što je to Rusija ili zato što imamo mržnju prema Zapadu, već iz našeg ličnog, dakle, interesa, državnog interesa. Vi znate da danas u Srbiji očuvanje Kosova i Metohije u sastavnom delu Srbije podržavaju upravo Rusi, podržavaju Kinezi. Od strane tog političkog Zapada i puta na kojem je naša država zvaničnog državnog opredeljenja, dolaze nam pritisci, dolaze nam ucene, dolazi nam naprosto uništavanje one suštine našeg bića, tako da u tom smislu mi smo sigurni da će građani znati ispravno da procene. I uvek kada govorimo o Zapadu, govorimo o nekim materijalnim vrijednostima i tome šta oni nude i nekim silnim kreditima. Evo da te pitam nešto, ti si član radikalne stranke. Velika jedna misterija, kad je Putin dolazio u Beograd i posjetio hram Svetog Save, postoji snimak da se on pozdravio sa profesorom Vojislavom Šešeljom. I velika je misterija kako je došao do tog susreta. Ja sam pokušao nekoliko puta da namamim Šešelj. Evo snimak, neka pustimo taj snimak. Kako je došao do tog susreta, gde se krio? Vojislav Šešelj kaže da se krio u nekoj ostavi za četke, metle. Tamo poverljivi ljudi mi kažu da je Šešelj bio maskiran na jednoj fresci. I kao nekakav svetitelj, on je sišao sa freske i pozdravio se sa Vladimirom. U svakom slučaju, do tog susreta jeste došlo. Evo, normalno. Ono se vide da se oni znaju. U svakom slučaju, dakle, do tog susreta jeste došlo, ali na vama je kao novinaru da istražite detalje, dakle, ne možete da očekujete baš da ću ja o tome govorim. Evo, Vojislav Šešelj, silazi iz freske, pozdravlja se Putin. Nemojte tako, to nije za šalu. Ali Putin je znao ko je Šešelj, ali Putin se posle Šešelja pozdravio sa Cecom Ražnatović, ali nije znao ko je Ceca Ražnatović. Da vam kažem jednu stvar. Kako nije znao? Ko je Vojislav Šešelj zna ceo svet, zato što se istakao u najtežem vremenu kao antiglobalista. Evo, obožavaju ga u Hrvatskoj. Idem, sedim pred gradskom kafanom u Dubrovniku i prilaze mi ljudi i kaže, gledali smo svaki nastup Šešelja u Hagu, mi smo oduševljeni. U Hrvatskoj fabrike nisu radile dok je Šešelj govorio. Jesu oni, kaže, i mi bi to rekli Zapadu, ali eto, malo smo. Svaki narod bi bio ponosan da ima nekoga ko brani tako njihovo nacionalno pitanje, njihovu otačbinu, kao što je to Vojislav Šešelj, i mi Srbi zaista treba da budemo na tu činjenicu ponosni. U tom smislu mi treba da budemo svesni, naravno, naučnog doprinosa koji Šešelj daje za očuvanje teritorijalnog integriteta naše zemlje i istinu koja ostaje u vekovima, ja bih rekla, za nama kroz taj naučni rad. To su knjige istine, knjige objektivnog istraživanja, koji čuvaju granice naše zemlje i govore, naravno, o okupiranim srpskim područjima. Kažu predsjednik Srpske radikalne stranke i osuđeni ratni zločinac Vojislav Šešelj ostrvio se na neke nevladine organizacije, njihove aktivistkinje i aktiviste i novinara Bojana Tončića, stalnog saradnika više domaćih i regionalnih medija. Ističu Žene u crnom u saopštenju koje potpisuje fond. Ne mogu, čim se pomenu Žene u crnom, ja ne mogu čitam. Vojislav Šešelj, ali kažu pamflet protiv nevladinih organizacija i novinara Bojana Tončića. Čega, ti si kao aktivistkinja Žena u crnom. Aj, ustani. Daleko bilo. Evo da vam samo kažem vezano za ovo. Dakle, Vojislav Šešelj nije ratni zločinac. I Žena u crnom, a ovde napada Žene u crnom. A što se tiče Bojana Tončića, Vojislav Šešelj je objavio knjigu sa naslovom Marginalni NATO. Marginalni izdajnički potrčko. Potrčko, tako je, Bojan Tončić, gde je objavio na preko 500 strana tekstove u kojima je Šešelj spominjan u negativnom, uglavnom, kontekstu, gde su iznošene laže, ne samo o njemu, nego i celokupnom srpskom narodu. Sutra će profesor Šešelj biti gost kod Krune i održat će promociju jedne najnovije knjige, kako je jedan Srbin, dobar Srbin, do pre mesec, dva, se prodao.
da li Šolaku, da li kome, nećemo da ekskluzivnost rušimo. Neka to bude ekskluzivnost. Ne, ne, ne smemo, Šešelj je zabranio da iko to sazna pre nego što on saopšti. Pokazat će knjigu sutra. Vidjet ćemo da su Srbi lako kvarljiva roba na prodaju. Jer se Srbi nude na prodaju. Pa ljudi su najkvarljivija roba. Pa neki se nude. I to je veliki. Ja sam jedini korisni idiot koji radi za NATO i Zapad, džabe. Iz oduševljenja. To me ne popušta već 50 godina. U Sloveniji tamo ima dosta evrojanjičara. Ima, ima, ima i jugonostalgičara u Sloveniji. Ali ima, moram, moram da kažem da su i u Sloveniji ljudi pratili nastupe doktora Vojislava Šešelja u Hagu i verujte i dan danas o tome. Šta, mnogi, pošto? Mnogi govore, da. I to onako, da kažemo, respektuju, jel? S obzirom da ajde, možemo da kažemo da su i brojni analitičari to ocenili kao veliku pobedu. Poštuju profesora, naravno, u svim zemljama. Tribunalom i evo ovako neke slobodno osnovne. Nije, on je poslao jedan tribun protiv antiglobalista. I u takvim okolnostima i na taj način se boriti, to je zaista vredno respekt. Ali volio bih samo, ja pretpostavljam, se bližimo kraju još jednu stvar. Vidim da tu viri nas časopis Borba koji bih hteo da istaknem i da pohvalim i volio bih i da kažem sada sa vama i podelim da mi u Savezu Srba Slovenije imamo izuzetno dobru saradnju sa kompanijom Borba. Uopšte oni su više navrata dolazili u Sloveniju i pružili nam na taj način podršku u našoj borbi. Oni se ponašaju kao da Jugoslavija postoji. Za očuvanje kulture, za očuvanje srpske kulture u samoj Sloveniji. Ovdje uopšte nikakvog rata nije bio. Ovdje vlada... Časopis koji se bavi kulturom. Brat su jedinstvo ovdje, niko nikog ne kolje. To sve umetno. Puno pozitivne energije. Pozitivne energije, sve. Promocijom kulture i nama koji se, eto, trudimo da očuvamo i srpsku kulturu. Neka puste ono naše, ako ima. Kulturu u Sloveniji, ja bih volio da kažem da smo izuzetno ponosni na našu saradnju koju imamo sa Borbom i želeo bih ja to i da kažem da sam jako, da sam veliki fan i časopisa Borba, naravno i da pozovem naše gledalce da taj časopis i čitaju. Ja ga čitam uvek, želim da odmori mozak. Ne mogu ovaj smak sveta, ovaj pakao da gledam. Ovdje pakova nema, sve neki divni, kulturni, vaspitani ljudi, to je super. To za poželjeti, kad mogu da se živi u svijetu Borbe, onda bi to bilo fantastično, međutim ne. Da su mnogi kao predstavnici kompanije Borbe i časopisa Borba, gde bi nam kraj bio. Ali mogu da kažem da smo zaista kao i mi u Savezu Srba Sloveniji, gotovo sva srpska društva u Sloveniji jako ponosni na ono što je Borba učinila i što čini za uopšte Srbiju. Evo, mi pozdravljamo regionu. Gospodinu Jovića. Jovića da doći, nešto se ne uzjogunio, nešto nema ga dugo. Da se nešto nije naljutio na nas. Ovdje mnogi nacionalisti gostuju u emisijama. Ove radikale puštamo bez mere. Da. Pa dobro je da se čuje glas naroda. Morate... Vi to odlično znate, da su najgledanije emisije u kojima gostuju srpski radikali i da na najuspjeliji način... Ja vam želim sreću na izborima, ali Šešelj kaže što više gostuje na Happy televiziji, sve manje imam glasača. To ste sad na brzinu nešto smislili. Pa dobro, na brzinu. Kako vas dugo nije bio. Tako je. Neće samo da razgovara, samo s tobom. Ovdje moramo da završujemo. Sledi segment Kine sa nama. Vama hvala što ste bili naši gosti, a vi, gospodine Antiću, mlađi. Morate budete malo agresivniji, malo napadniji. Ovdje, ko otme reč, on govori. Ko je fini, ostane bez reči. Kad vidite da uzimaju vazduh, vi tad ulećete, tad je vaš... Ne mogu, ja sam ovdje, pominje se Ivan Ivanović, evo, on je rekao, ja nosim brojanicu, ja verujem u Boga i agresija nije moja karakteristika, tako da ja ću se boriti ipak nekim drugim kvalitetima. Pa nosi Ivan Ivanović brojanicu, ja verujem u đavola. Pa dobro, možda je to neka druga brojanica, a ova moja je isključivo hrišćanska. U redu, hvala vam što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa, a sada sledi segment Kina sa nama.